Svake godine ovaj čovjek ovdje. Ovdje dolimo trlo. Šta ja? Ruga mami pr... pr mali ne hipko. Riba te dalj? Po. A kje je ruga pr mi? A kje je puškonka reka za tje, po? Šta te reka, bjel puš? A, pa da dobro kao. I sad, vidite da tu dole. Aha, i posle ovamo. Da, onda imate su išli ovdje. I no, tako ti ja se sjećam. Da, dobro, malo je vam dobro. Loše, treba da idete pravo na gore. Aha, a ovdje je bolje, a u Mandirku. A hi, isto treba opet na gore da ideš i da izađeš. Poblizu ti je ovdje. Poblizu. Da, poblizu možeš da izađeš tamo. Jer vamo treba da ideš dole, pa onda sve na gore. Pa gore. Kako je sezona za ovce ove godine? Pa dobro suva, nekad sunce, jako sunce, nekad mnogo suva, da prođemo. A ima mlijeko ovaj godina, sirenje? Slabo. Slabo, a? Slabo. Slabo mlijeko imaju. Jer vreme nije vreme ko svaka ljeto što je bilo. Ljeto da je ljeto. Nekad je dobro. A znaš, a nekad jaka kiša. Pada onaj, kako zove, Kruševac. Da, Kruševac, da grad. Da, pada to, onda prekida mlijeko odmah ovca. I smo imali, Bogom, i zulum. Od medveda ako, ili? Ne, od grada. Od tog krušaka. Da, u jagne smo imali. Stvarno, koliko? Bogom, jedno 6-7 komada jes. A medvedi je ovo? Ne, od divljaca nemam, imam dobro kućike, imamo... Ne, nisam. Od kada si ti... Ono ide, dolazi on, ali ne može ništa da lovi, ne. Stvarno? Ne može. Ima dosta za ispaša? Ima, pašnjak ima, jer nema ovce. Sam si ovde? Sam ovde ja. Od...
prevalac. Ne, pa i u prevalac nema ovdje. Nema, da. Nema sve do... Do Neljubinje valjda ima jedan. Da, tu. I na ovaj kraj nema nikoga, samo je. Koliko godina si ti ovdje? 15. Kako beše ime? Bardok. Bardok Morina. Bardok? Bardok Morina. Aha. Kad je bilo najbolje ovdje? Pa bilo. Svaka godina ja dobro prolazim ovdje. Sam čuvaš sa? Sam sa djecom. A oče djeca? Pa šta da radimo? Neće, ali moramo šta da radimo. Guramo. Od ovoga živite? Od toga živimo, ništa drugo. Odakle ste vi iz? Iz Graždanika. A iz Graždanika, da, razum. Kako prolazite sa ovim ljudima ovdje u Ljubinje? Super, ja sam porastao ovdje. Aha. Sam od mali sam bio u Donje Ljubinje, pa od Donje Ljubinje, sad ovdje u Gornje. I sve me znaju, prolazim dobro nikad i kad mi treba mi pomognu. Ako mi treba nešto, odmah će imati da mi pomognu. Super. Kad je bilo najbolje vrlo ovdje, kad ste prolazili najbolje? Koliko si imao najviše ovaca? Pa ne, ja imam samo moje ovce, 130 komada, tako imam moje. Nešto imam od Ljubinje. I sa ovim, ništa drugo. Samo jer dolje nemamo mjesto. Kako je sa sirom? Nema vode. Kako je sir ove godine? Pa ove godine slabo nisam pravio malo, skroz malo. A jaganjca? Jaganjca jesu, jaganjca sam imao. A dobro. Si prodao? Dobro sam prodao. Pa sam prodao, imam još da prodajem i tako. Kaži mi, koliko je košta sir? Pa sir ja sam dao po 4, bili sir. Ona je jaglija? Da. Mm-hmm. Da, ovaj domaći što pravimo sir. Jer onaj šarski sir ja ne pravim jer imam malo ovce. E, neki sa jagnjem, neki bez jagnjem, onda ne može, treba više mlijeko da imaš. A od kada ste do kada ovdje? Od koje mjesec do koje mjesec? Pa ja dolazim kasno, da ti kažem pravo, ja sam došao posle Bajrama ovdje. Uh-huh. I sedim i sektem barakom. Zavisi od vreme. Ako je dobro vreme, sedimo još. Ako padne kiša, onda idemo. Ovo je kapat. Vidješ kako? Je li imali borovnica? Slabo. Slabo, a? Borovni slabo. Stvarno? Godinu je mnogo slabo. A jeste odavno, vi ste sakupljali ranije ovdje borovnice? Pre, jes. Mi u ovoj godini smo došli. A odakle dolazite? 0-5. Uroševac. Ferizaj, Ferizović. Ferizaj. Te naoš Ferizović. Ja. Ferizović. Moj deda je govorio Ferizović. A i šitni, a po personalju? I šest. A, bravo. Dobar. Ajde. Sukses. Ajde. Thank you.
Danas je 28. juli 2024. godine. Oko 12 sati, koliko? 12 i nešto? 12 i 40. Nalazimo se na vrhu, mali vrh, 2260 metara. Nalazimo se iznad Ljubinja po prelepom vremenu. Trebali smo da odemo do Crni vrh, oko 2500 metara. Mislim, zbog objektivnih i subjektivnih razloga, što bi se rekao onako filozofski, nismo mogli da odemo. Neki su otišli do gore, evo mi smo ostali ovde. Sa Senadom, je li tako beše? Senad, doktor Senad. Iz Gornjeg Ljubinja. Evo, ovde smo, odakle se vidi, prvo se vidi Gornje Ljubinje, perfektna, fantastična slika. Tamo je Nebregošt, je li tako? Lokvica. Dole se vidi Rečane, Planjane, evo Drajčiki se vidi, Prokletije, Paštrik, Koritnik, Đalica, Skarpa, Vrtop 2555 metara ili Veliki Turčin, Mali Turčin, Kobilica 2480 metara nadmorske visine. Evo ovde. Kako je ovo lepo, ali ove vrhe gore, boga mi, za alpiniste. Neki naši drugari su otišli skroz do gore. Mi nismo otišli do gore i evo malo dužijemo ovde. Tamo se vidi Paštrik, ne Paštrik, nego Prevalac. Popovo prase. Ošljak. Evo ja odavde vidim i Kodža Balkan 2044 metra, Bulec, Planjanske uši, Rečanske uši, dole Prizren. Tako da je zaista prelepo. Slušamo muziku u Gornjem Ljubinju, verovatno su jednaka svadba u pitanju, pošto ih ima sada puno tih svadbi, vreme svadbi. Evo, prepustam vas malo da uživate u ovom pogledu, da i vi koji niste ovdje ne možete dođete iz razno raznih razloga da uživate. Prepustam vas malo ovoj lepoti. Čuje se pesma Mejra Šeta, Mejra Šeta. Interesantno je da ovde se neko brdo zove Dojran, je li tako? Predeo Dojran. Čudi me da se ovde zove Dojran. Kad je Dojransko jezero daleko, daleko odavde. Evo od ovaj šumski deo. Sve je ovo ljubinski atar.
tražimo vodu. I tek sada znam kolika je njen značaj. Koliki je njen značaj. Posle smo još samo sa nekoliko gutljaja vode. I tražimo je, ali nema. Interesantna je stvar, sad mi pada na pamet ona priča o Fata Morgani. Negde mi se čuje da žubori voda, ali je nema, evo, nema je ni ovde. Daleko smo od Gornjeg Ljubinja. Vraćamo se i jedva čekamo da dođemo do vode. Ja sam mislio da će ovde sigurno biti vode, ali suša je duga i nema vode. Moj drug kaže da smo došli u civilizaciju. Čim ima puta, ima vode, evo civilizacije. Lakše se diše. Evo već grade. Verovatno vikendica. Ipak civilizacija. Evo. Evo, tu ima jedna vikendica, vidiš. Ima jedna vikendica gore. Evo, malo i ladovinke. Ah, meraka. Mogu da zamislim kako je dole u Prizrenu, koliko je ovaj vruće. Thank you.
trebali najhrabriji. I kako ocenjujete ovo današnje putešestvije? Kako ocenjujemo, bilo je jako zahtevno i izuzetno teško za nas nespremne planinare, mogu bi reći. Ostali bez vode još u toku penjanja. Evo, sad već smo bez vode, koliko sati? 5 sati najmanje. Najmanje 5 sati bez vode. I znamo šta je žeć. Je li bilo Fata Morgane? Jeste, kod mene je bilo. Ja sam već sanjao vodopade i rajske reke. Voda je bolja od piva. Voda je bolja. Ovo mora da stiži. Zvanično izjavljujem da je voda bolja od piva. Meni je sada jasno zašto ovi ljudi grade Ajret. A shvatim zašto treba Češme za Ajret. Mi smo skratili tamo pa smo tide na druga Češme. Zabeleži danaski dan. Crveno slovo. Ne, ali bez voda, ta deonica. Oni do njih da nastavi da. Slobodno moća sa karakteristika pokusne samobosti. Mi smo naši Martinani put. Mi smo naši Martinani put. Martinani put, ja nemam pojma kako ste mogli da nas vodite tamo. To je divina. Pa, nema smisla. Ako... Vamo, ste spuštili vamo na Martinani put? Pa naravno. Ja sam ti rekao sve. Pa naravno, Martinani put. Ako ja ne mogu da vodim njega, evi. Planinari, sledeb Martinani put. Bez toga nema ništa. Samo da smo nastavili još malo pravo prema Orman, taj tamo, prema Šuma. Znači se njeno visočanstvo voda. Jest. Najbolji napitak na svetu. Posle 5 sati, a? Posle 5 sati. To je, stvarno, ja sam sanjao vodu, flašu sanjao kako je ovaj. Se pričinjalo da ćeš da žuboriti. Jeste, ma kako ne? Majke, ovo nije normalno. Da su jedna kipina, si da je bio preko vrta. Boga mi je iskočio. Nikakve probleme sam nema od svoje kondicije. Ali? Ove mi je. Ne zaboravam dan. Nikad ga nećemo zaboraviti. Nećemo.